Poštovani gledalci, evo nas u studiju sa mojim gostom. Rekla sam da ćemo danas razgovarati sa većnikom za financije, Bojanom Kostićem. On je došao na vreme, ja mu želim dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dosta posla ovih dana, priprema se skupština koja će biti održana u sredu, ali nevezano za to ima dosta aktivnosti u vašem resoru, pa evo, jel možemo na početku da kažemo nešto o tome kako je stanje u budžetu, pošto ste vi kompetentna osoba da o tome govorite? Naravno, financije uvek rade, pa čak i kada neka firma prestane, odustaje, opet financije rade, znači nema odmora u financijama. Sada spremili smo materijal za skupštinu, razmatrat ćemo na skupštini predlog odluke o završnom računu za 2018. godinu. Takođe, došao je izveštaj državne revizorske institucije, sada je već zvanično, sada o tome možemo i da pričamo. Na skupštini ćemo detaljno pričati o njemu. Takođe, spremamo rebalans budžeta za ovu godinu. Imali smo pozitivnih tendencija na prihodnoj strani ove godine. Sve smo to spremali prošle godine, sad ove godine efekti povećanja prihoda su vidljivi, tako da i deficit koji je planiran budžetom za 2019. godinu će biti mnogo manji nego što je bio planiran. Tada je bilo planirano na nivou 9% prihoda budžeta, sada ne verujem da će biti veće od 2%. Tako da tu je doprinulo naravno i sa jedne strane i prodaja zemljišta ispod rode u iznosu od 260 miliona dinara, ali ne smemo da zaboravimo da to nije palo s neba. Znači, ta investiciona lokacija se pripremala 2-3 godine unazad, iako je bilo osporavanje da to ne može da se otuđi, da se aktivira, da su tu nerešene imovinska pitanja. 2-3 godine se radilo aktivno na toj lokaciji i ja zaista moram da čestitam gradonačelniku i njegovoj ekipi koja je uspela da nešto što je poreska uprava procenila na 80 miliona dinara, pardon 72, da proda, da otuđimo za 260 miliona dinara. Znači, to je zaista jedan poslovni uspeh, poduhvat koji će naravno svi građani videti na terenu kada krene komunalni program. Naravno, da se vratim na temu završnog računa, znači sad da se podvlači crta šta je urađeno u prošloj godini, kakva je situacija u budžetu. Kao što ste pitali, ovako, možemo da odahnemo, ali ne smemo da se opustimo. Znači, to je neka definicija našeg budžeta. Razlog deficita koji imamo prošle godine, koji je utvrđen na nivou 160 miliona dinara, koji je pokriven zaduživanjem, jeste u poremećenoj budžetskoj strukturi rashoda, gde te investicije koje smo započeli, taj investicioni ciklus koji je započet još od 2012-13. godine, nastavlja se i danas, znači izgradnjom šetališta u Kralja Stefana Prvovenčanog, pa sređivanje onih ulica, pa izgradnja obilaznice u industrijskoj zoni, pa početak izgradnje vrtića, pa desilo nam se pozorište umeđu vremenu, sređivanje Radničke ulice, ulaz u grad i ostale investicije koje smo radili na terenu su veliki udarac na budžet i jednostavno iz redovnih priliva nema dovoljno sredstava da se isfinansiraju sve te investicije. Naravno da za nedostatak tih sredstava moramo da se usmerimo ka nekim drugim izvorima finansiranja, kreditima, ministarstvima, donatorima, znači kako bi ovaj grad držili investiciono aktivnim gradom i ne možemo da zaustavimo investicije, jer onda naš grad polako počinje da stagnira i da se prazni, da se gasi. Međutim, da se vratim na ovu budžetsku strukturu, ako recimo imamo u budžetu pojedine prihode u budžetu vam određuju pojedine rashode. To je taj princip koji mi moramo da vratimo i da uvedemo i da se njega pridržavamo. Znači, ako vi sakupite od poreza na imovinu fizičkih lica, pravnih lica, ako sakupite od doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta 40 miliona, sakupite od poreza 200 miliona, znači od
i sakupite od naknade za korišćenje motornih vozila, znači nešto što se plaća prilikom registracije, oko 40 miliona. Znači, faktički vi imate, zajedno sa naknadom za zaštitu životne sredine, znači faktički vi imate negde oko 300 miliona dinara za trošenje za komunalni program. To su realne cifre? To su realne cifre, znači ni manje od toga, ni više od toga. Šta se dešava? Ako se recimo u nekoj godini dođe do poremeća da se odjednom preuzmu više obaveza za komunalni program u odnosu na ono što je realna prihodna mogućnost grada, budžeta i na kraju krajeva i lokalne privrede dozvoljava, onda se javlja poremeć u strukturi budžeta ko taj pritisak tih obaveza koje su iznad onog realnog što se prihoduje u budžetu grada, pritiska ostale rashode u budžetu. I to rashode koji su tradicionalni, koji su već zauzeti u budžetu, kao što su ulaganje u sport, u kulturu, u manifestacije, u socijalnu zaštitu, u zdravstvenu zaštitu, finansiranje administracije, i onda imamo problem. Problem je u tome kada se desi takvo preuzimanje obaveze preko onih realnih mogućnosti, ili se ide na kredit, ili se smanjuje kod nekih drugih rashoda. Se to dešava? To se dešavalo onog trenutka kada smo mi počeli da, još od 2013. 14. godine je počelo da se preuzimaju te obaveze za početje taj investicioni ciklus o kome smo pričali. Znači, to ne osporavam ja investicioni ciklus kao takav, treba da se investira, treba se srediti po selima komunalna infrastruktura, znači asfaltirano je preko 49 km puteva i za to je preuzeta obaveza od 380 miliona dinara koje je ovo rukovodstvo da danas vraća. Znači, to je bilo 2016. godine, pa je u sređivanje atarskih puteva grad Vranje izdvojio nekih 100 miliona dinara, znači sve ukupno negde oko 500 miliona dinara je uloženo u seosku infrastrukturu 2015. 2016. godine, ali se to plaća u narednih 3 do 4 godine. Znači, ovo rukovodstvo je za te radove platilo oko 270 miliona dinara za te 3 godine. Šta se dešava? Takvo ulaganje, kapitalno ulaganje, bez pomoći države, je ugrozilo komunalni program u narednom periodu, gde ne može da se u istom intenzitetu, u istom obimu sprovodi. I zato imamo situaciju da, iako mi u završnom računu piše da imamo investiciju u iznosu od 500 miliona dinara svake godine. Međutim, prava situacija na terenu da se zaista za nove investicije, za ono što se vidi na terenu, uloži oko 250 miliona, a 250 miliona su obaveze koje su iz komunalnih programa iz prethodnih godina. Znači, mi možemo slobodno da kažemo da mi još nismo završili komunalni program iz 2016. godine, jer ove godine nismo ni započeli ovaj komunalni program, a već smo potrošili oko 100 miliona dinara za komunalne programe iz prethodnih godina. Pričamo o toj poremećenoj budžetskoj strukturi gde, ukoliko imate vi, ono što sam rekao na početku, ukoliko imate vi 300 miliona dinara godišnje realnih priliva za investiranje, odnosno za realizaciju komunalnog programa, i desi vam se tako neko preuzimanje obaveze koje je iznad tih realnih priliva, onda svake godine, veoma je teško to ispraviti odmah u jednoj godini. I onda to ispravljamo postepeno, znači smanjujemo svake godine dug, a uporedo sa tim trudimo se da uradimo što više. Ne bi mogli sve ove stvari koje smo započeli, da podsetim građane, znači mi u jednom trenutku imamo radove na pozorištu, radove na vrtiću, radove u industrijskoj zoni, radovi na gradskom stadionu, radovi po ulicama, znači sve to u jednom trenutku za grad Vranje i za taj skroman budžet je zaista veliko opterećenje, ali za razliku od nekog prethodnog perioda, sada postoji tu pomoć države, gde za svaki projekat država sufinansira te projekte negde sa po 50%, negde sa 60%, negde sa 100%, kao što su rekonstrukcije škola, Radoje Domanović, Svetozar Marković, Vuk Karadžić, sve te škole koje su rađene i koje će biti rekonstruisane, finansirane su sredstvima Kancelarije za javno ulaganje. Takođe, Radnička ulica na ulazu u grad finansirana je i sredstvima Puteva Srbije, i našim sredstvima i sredstvima Ministarstva privrede. Znači, taj investicioni ciklus
ciklus koji je započet. Kako bi se realizovalo? Mi iz naših sredstava možemo recimo da izvojimo milione evra godišnje za te investicije koje su mimo komunalnog programa, mimo karakterističnih onih ulica, kanalizacija, vodovodne mreže. Znači mi za te investicije kao što su industrijska, kao što je obilaznica u industrijskoj zoni, kao što je izgradnja nekih krupnih objekata, javne infrastrukture, odnosno javnih ustanova kao što su vrtići, pozorište, mi možemo da izvojimo najviše milion evra godišnje. Sve ostalo moramo od nekih donatora, moramo da se zadužujemo, moramo na neku drugu stranu da potražimo, da potražimo sredstva, jer ako bi to sve finansirali iz naših sredstava, apsolutno bi ugrozili finansiranje lokalne samouprave, funkcionisanje lokalne samouprave. Naravno, nije samo sistem lokalne samouprave, tu su i udruženja, tu su i sportski klubovi, tu su i korisnici socijalnih pomoći, tu su i korisnici zdravstvenih usluga. Znači, jednostavno, moramo voditi računa o tome da vratimo, da tu ispravimo tu budžetsku strukturu, da onoliko prihoda koliko sakupimo od poreza na imovinu, od komunalne takse za držanje motornih vozila i od doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta na godišnjem, toliko može da bude komunalni program. Ukoliko se desi neka krupna investicija koja će rešiti potrebe građana na nivou celog grada, onda se uzima kredit kako bi se rešila neka krucijalna pitanja i neke elementarne potrebe. Znači, jednostavno ne možete vi da ostavite neko naselje 20 godina da nema kanalizaciju ili vodu. Znači, to je zaista opravdano da se uzme kredit i da se reši to pitanje. Ali za ove redovne potrebe uzimati kredite, znači to nije opravdano, jer postoje prilivi u budžetu koji su namenjeni za to. Onog trenutka kada mi smanjimo obaveze koje smo preuzeli, znači ja sam rekao, ako vi od tih 300 miliona, 100 miliona godišnje date na komunalni program iz 2016. godine, date još 50 miliona na komunalni program iz 2017. godine i date još 50 na komunalni program iz 2018. za 2019. ostaje vam, znači, 100 miliona, nešto što možete da uradite na terenu, a prikupi su u budžetu 300. To je ono što mi polako dovodimo u red. I uzimajući u obzir sve ovo što ste sada rekli, trenutna situacija, kako možete da je definišete? Trenutna situacija, znači sa ovom prodajom zemljišta. Sa ovom prodajom zemljišta od 260 miliona dinara. Kod Rode? Kod Rode napravili smo pauzu u zaduživanju. Znači, lokalna samouprava je, žargonski rečeno, došla do daha ove godine. Taman to je period dovoljan da se struktura budžeta ispravi i da se od 2020. godine krene sa tom budžetskom strukturom koja obezbeđuje održivo funkcionisanje lokalne samouprave. I to je bila i kritika predsjednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića, kada je otvarao hiruški blok, da prvo posredimo stanje u budžetu, pa tek onda da tražimo od Republike da nam ona vrati dugove koje imamo i koje opterećuju naš rad. Mi smo krenuli, znači, krajem 2018. godine napravili smo paket odluka na prihodnoj strani koje sada daju rezultate. Povećali smo naknadu za zauzeće javne površina za objekte za zatvorene bašte. Uveli smo porez na zemljište koje je zakonom obavezno. Znači, ta državna revizorska institucija koja je prethodnog puta kada je bila stavila napomenu da to nismo naplaćivali, iako smo po zakonu obavezni, morali smo to da ispoštujemo taj nalog. Počeli smo sa naplatom poreza na zemljište koji je u okviru poreza na imovinu. Znači, građani kada su dobili rešenja, pored nekretnina, odnosno kuća, dobili su, ukoliko su vlasnici zemljišta nekog na teritoriji grada, dobili su i taj iznos poreza za zemljište. Međutim, mi nismo išli sa maksimalnom stopom poreza na zemljište, koja je 0,30% na procenjenu vrednost zemljišta, već smo išli polovinu od toga, na 0,15%, svesni naravno činjenice i jednostavno platežne moći građana na teritoriji grada Vranja. Podelili smo po zonama bazu koju smo uzeli od katastra nepokretnosti, morat ćemo da sređujemo narednih 3 do 4 godine,
kako bi se vlasnici koji su u katastru vode, koji su rođeni 1910. i 1915. godine, kako bi se sve to lepo sredilo da pravi vlasnici, njihovi naslednici budu poreski obveznici. I tu će proći jedan period, kao što sam rekao, 3 do 4 godine, ali taj porez će se koristiti za ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju, ulaganje u poljoprivrednu infrastrukturu, u atarske puteve, ulaganje u komunalnu infrastrukturu. Sa druge strane, kao što nam je zakon naložio da naplaćujemo porez na zemljište, zakon nam je takođe naložio i da ukinemo životnu sredinu. Znači, građani kada su dobili rešenje o porezu, dobili su i rešenje o životnoj sredini gde je zaduženje samo za prvi kvartal, znači za prva dva meseca. Čekamo uredbu Vlade Republike Srbije da vidimo koje su to zagađivači, pošto Vlada Republike Srbije treba da donese listu zagađivača koji su obavezni da plaću tu naknadu za životnu sredinu, tako da dok se ta uredba ne donese, mi nemamo pravo da naplaćamo tu životnu sredinu i mi smo taj propis ispoštovali, taj zakon i uredbu, tako da građani kada su dobili rešenje za porez, nije uvećan porez kao što se priča po medijima, stopa je 0,4% za kuće, 0,15% je za zemljište. Od ove godine je samo počela primjena onoga što smo mi trebali još odranije da uvedemo i da sprovodimo, i ono što nam je Državna revizorska institucija stavila kao napomenu da faktički time što ne naplaćujemo taj porez, mi faktički oštećujemo budžet. A kada se naplati taj porez, onda se organizuju javne rasprave gde dolaze ljudi po mesnim zajednicama i gde pričamo o tome na koji način možemo da raspodelimo sredstva. I ako mi imamo 300 miliona godišnje za komunalnu infrastrukturu, ukoliko hoćemo da imamo veći intenzitet radova, onda moramo jasno da kažemo nama treba povećanje poreza. Ukoliko hoćemo da smanjujemo poreze, onda moramo jasno da kažemo da je nama potrebno smanjenje komunalne izgradnje. Znači, nema besplatnog ručka. Ne završava se ulica kada ove mašine odu sa te ulice, kada završavaju asfaltiranje, nego se ta ulica završava kada se isplati poslednji dinar iz budžeta za tu ulicu. Zato ono o čemu sam pričao, znači, mi smo i dalje u komunalnom programu iz 2016. godine, 17. 18. godinu smo sredili zato što je aktiviran ovaj sistem plaćanja gde mi svim dobavljačima smo u obavezi da u roku 45 dana izmiremo sve obaveze. Ovo rukovodstvo je uspelo, ja sam se iskreno pribojavao, pošto to ranije postoje jedan RINO sistem, ali on nije bio primenjivan na pravi način, gde kao budžetski korisnici su nosili neke račune, mi smo to ispoštovali neke roke od 45 dana, međutim sada je Ministarstvo finansija videlo da taj sistem nije bio kako treba i dalje se nisu plaćali računi dobavljačima na nivou cele Srbije, ne pričam samo za grad Vranje. Onda su izmenili taj sistem gde dobavljači registruju fakture, a ne budžetski korisnici. I onda ja sam se pribojavao zato što to, ja sam oko 10. godina u lokalnoj samoupravi, ne sećam se da smo mi ikada uspevali da svim dobavljačima isplatimo sve obaveze. Znači, jednostavno, na vreme? Na vreme. I to je ono što smo mi od 2018. godine uspeli, evo sad 2019. godina, i pored tih dugovanja i pored redovnih obaveza uspevamo da održimo sistem funkcionalnim i naravno da napredujemo s ovim investicijama. Za rebalans mogu da kažem da smo planirali izgradnju doma u selu Dubnica, doma kulture, da smo planirali izgradnju, finansiranje izgradnje vrtića u naselju Raška, završetak pozorišta, komunalni program koji će biti na nivou oko 150 miliona dinara za seoske i gradske mesne zajednice. Tu će biti naravno i ulaganje u industrijsku zonu, završetak jednog malog dela kod industrijske zone, kod one obilaznice od 200 metara. To treba da se završi i da se spoji sa kružnim tokom koji je isto ove godine završen. Tako da, što se tiče našeg budžeta koji je
u odnosu na budžete lokalnih samouprava sa sličnim brojem stanovnika kao što su Užice, Sremska Mitrovica, Sombor, Loznica, mi imamo manje budžet od njih za 200-300 miliona dinara. To je značajno kada vi 5 godina unazad imate po manje od 200-300 miliona dinara, to je već preko milijardu dinara manje za ulaganje u komunalnu infrastrukturu. I zato naš grad ima velike potrebe za komunalnim sređivanjem i tu naravno mora i Republika da se uključi, ona se već uključila. Znači, grad ne pamti da Republika dotira iz budžeta. Od 2016. do sada Republika nam je uplatila 400 miliona dinara za pomoć budžetu. Bez tih sredstava mi ne bismo uspjeli da bijemo bitku na ova tri fronta, da vraćamo stare dugove, da finansiramo ovaj sistem lokalne samouprave i da realizujemo ove krupne investicije o kojoj smo pričali. Sve će to da se završi, možda i neki deo ostane nezavršen, ali do 2020. godine mislim da će gro ovih investicija, vrtić, pozorište, industrijska zona, obilaznica, da će te krupne stvari od koje zavisi dalje razvoj grada, da će to sve da se završi i da ćemo moći da budemo atraktivnija lokacija za investitora. Već je krenulo, znači evo došao je sad ovaj retail park koji finansira IMO Balkan, koji će graditi na toj parceli kod Rode. Već ima interesovanja, Vranjska Banja ozbiljno računa na investitore koji će podići Vranjsku Banju. Znači, jednostavno, to treba da bude na zadovoljstvo svih građana i Vranje i Vranjske Banje, da konačno i tu Vranjsku Banju uredimo kao što su druge. I kao što zaslužuje. Kao što zaslužuje i da, naravno, svi imamo benefit od toga. U par navrata ste pomenuli državnu revizorsku komisiju, instituciju. Šta kaže izveštaj? Do kakvih podataka ste došli? Ovako, naravno, oni su bili 2016. godine kod nas, gde su vršili reviziju finansijskih izveštaja i reviziju pravilnosti poslovanja, i tu zaista nije mogao grad da se pohvali tim izveštajem. Imali smo negativan izveštaj na naše finansijske izveštaje i gro nepravilnosti identifikovano 2016. godine. Mi smo doneli odluku, to jest rukovodstvo, gradonačelnik, zamenik gradonačelnika, načelnik gradske uprave, zajedno su doneli odluku da sve to što je državna revizorska institucija 2016. godine naložila da ispravimo, sve to što možemo, da damo maksimum svi koji smo u tom lancu preuzimanja obaveza do plaćanja iz budžeta, da sve to radimo u skladu sa zakonima i propisima. 2018. godina je bila godina sređivanja potpuno finansijskih kartica programa unutra našeg sekretarijata za finansije, gde smo iz početka faktički uspostavljali neke baze koje koriste naši zaposleni u radu, sve to po nalogu državne revizorske institucije. Zamislite da vam neko izbriše celokupne podatke vezano za finansijske transakcije zato što nisu unošeni kako treba, ali 2018. godine smo uspeli da i tekuću godinu i tu godinu prethodnu koja je obrisana, sve to proknjižimo, sve to stavimo onako kako treba. Državna revizorska institucija je za 90% manje nepravilnosti identifikovala u 2018. godinu odnosno na 2016. godinu. Znači, to je veliki napredak. Ja zaista moram da budem zadovoljan i da čestitam ljudima iz finansija koji su danonoćno radili na tome da se uspostave procedure i da se trošenje iz budžeta bude onako u skladu sa zakonom kako treba da bude. Naravno da imamo još prostora za napredak. Veliki problem je javna imovina. Mi smo, recimo, u bilansu stanja 2016. godine je bilo oko 2 milijarde dinara evidentirane zgrade i objekti, znači u javnoj svojini. 2018. godine
imate 7 milijardi. Znači, 5 milijardi je bukvalno proknjiženo, uknjiženo kod katastra, kod naših, u naše bilanse stanja i na taj način vodimo računa o našoj imovini, znamo šta je naše. I tek kada znamo šta je naše, šta je vlasništvo grada, tek tada možemo tu imovinu da aktiviramo. Kao što vidite, znači, desilo se ovo zemljište ispod Rode, ali to nije od juče. Znači, jednostavno, na tome se radilo 2-3 godine, da se srede te parcele, da se upiše grad kao vlasnik, da se sredi dokumentacija, pa tek onda kada imate objedinjenu parcelu, kada imate atraktivnu investicijnu lokaciju, kada je ponudite na prodaju, imate ovakav rezultat. Desu se, ja moram da se zahvalim i nemačkom Lidlu, koje takođe učestvo u toj licitaciji i bez koga takođe ne bi mogla da bude postignuta ova cena, ali to zapravo govori o interesovanju investitora za grad Vranje. Tako da se vratimo na državnu revizorsku instituciju. Na koji period se odnose te nepravilnosti koje ste pomenuli? Na 2018. godinu. Znači, mi ćemo, ja sam rekao na skupštini i novinarima, mi ćemo imati jednu komparativnu analizu finansijskog izveštaja, to jest izveštaja državne revizorske institucije iz 2016. godine i izveštaja državne revizorske institucije iz 2018. godine. I onda ćemo videti koliko je nepravilnosti tada utvrđeno, koliko je utvrđeno sada. I tu će da se vidi koliko je napredak zapravo ostvaren i šta još mi treba da uradimo kako bi u potpunosti uspostavili taj sistem finansijskog upravljanja i kontrole. Tu ja vidim problem nedovoljne edukacije zaposlenih. Zbog toga što ljudi koji su, naravno, koji su u godinama, rade 20-30 godina neki posao, a propisi se stalno menjaju. Jednostavno, moramo da usvojimo taj koncept doživotnog učenja. Ne može nešto što se radilo 10 godina, promeni se propis, nastavi se da se radi tako, dođe državna revizorska institucija i kaže to je nepravilno. Pa kako nepravilno 10 godina ga radimo tako? Pa, znači, zbog novih propisa. Zbog novih propisa. Znači, tu moramo mnogo da... A greške se odnose uglavnom na šta? Greške se uglavnom odnose na nepravilna knjiženja, na nepravilno evidentiranje prihoda. To su neke stvari koje hronično mi vučemo iz godine u godinu, ali ovde je cilj da se smanjuju te nepravilnosti. Ako vi uporedite sve izveštaje lokalnih samouprava, nijedna lokalna samouprava do sada nije dobila pozitivan finansijski izveštaj, pozitivan revizorski izveštaj državne revizorske institucije. Znači, govorimo samo o revizorskim izveštajima sa više ili manje nepravilnosti. Znači, ako vi ne znate šta imate, ako vi nemate vrednost imovine sve popisanu, procenjenu strane procenjivača, kako vi možete da kažete da taj finansijski izveštaj gde vi stavite da imate neku imovinu od 5-6 milijardi, da je on kredibilan? Znači, i zbog toga državna revizorska institucija teško da će nekoj lokalnoj samoupravi dati pozitivno mišljenje, ali mi treba da se trudimo da sve ono što je do nas, znači na našem subjektivnom ljudskom nivou, nešto što mi možemo da ne platimo fakturu koja nije potpisana od strane lica koje kontrolišu tu fakturu, da preuzimamo obaveze u skladu sa odobrenim finansijskim planovima, da transakcije vršimo u roku od 3 dana i knjiženja, ne u roku od mesec dana. Znači, to su sve nepravilnosti koje su identifikovane u ovom revizorskom izveštaju. Rekli ste oko 90%. Znači, otprilike oko 90% manje nepravilnosti je identifikovano vrednostno kada se kvantifikuje nepravilnosti koje su identifikovane 2016. godine pa 2018. godine. Naravno da hoćemo i da tih 10% anuliramo, da i toga nema, ali to je proces. Znači, to je proces koji uporedo ide i proces učenja i proces unapređenja kontrole. Stalne edukacije moraju da se vrše kod zaposlenih i znanje je ključno. Znači, na nivou lokalne samouprave mi moramo da kumuliramo znanje. Iz tog znanja će doći i izveštaj, i projekti, i sve ostalo. Ne može, recimo, da u javnim ustanovama, u lokalnoj administraciji, da imamo pojedince koji vuku većinu poslova, koji su izuzetni stručnjaci,
koji dosta znaju o materiji, a da ljudi sa strane samo izvršavaju ono što im kažu. Jednostavno moraju oni da se uključe i upravo zbog tih nekih stvari gde postoji nedovoljna edukacija kod zaposlenih se dešavaju nepravilnosti koje detektuje državna revizorska institucija. Dobro, evo da polako privodimo razgovor kraju, ako možemo samo u par rečenica da zaključimo kompletnu našu priču, da rezimiramo šta biste na kraju rekli vezano za sve ovo čemu smo sada govorili. Ja sam po prvi put mogu da budem optimista što se tiče i finansijskog stanja u budžetu grada i generalno situacije u kojem grad kreće napred. Zbog čega to mislim? Zato što u poslednje vreme zaista je porasao interesovanje investitora koji mogu za nekoliko godina da promene apsolutno izgled grada i grada Vranja i Vranjske banje. I to će sve da ima reperkusije na lokalni budžet. Sa druge strane, ono što mi moramo da insistiramo na tome, to je da ljudima objasnimo i da ljudi imaju informaciju o načinu trošenja sredstava iz budžeta, ali i odakle se ta sredstva finansiraju. Znači, ako kažemo da možemo 300 miliona da sakupimo za komunalni program, da oni znaju da, jer potrebe su, ja mislim, ni za 10 milijardi dinara ne može da se sredi ova komunalna infrastruktura na nivou grada. I tu je do političke elite da odoli pritiscima pritisci koji su opravdani. Jer neko koji nema put 20 godina, koji gazi po blatu, naravno da mu je potreba da mu treba put. Naravno. Znači, jednostavno, apel političkim elitama da, znači, kroz prioritete mogu da realizuju komunalni program u granicama koji je održiv prilivima u budžet. Znači, kada mi uspostavimo i kada identifikujemo, ako imamo 300 miliona godišnje za komunalni program, ako recimo za zakup poljoprivrednog zemljišta ostvarujemo negde oko 10 miliona dinara, toliko možemo da vratimo poljoprivredi. Ako od poreza na poljoprivredno zemljište sakupimo 10 miliona dinara, toliko možemo da vratimo poljoprivredi. Znači, to su 20 miliona. Ukoliko hoćemo da poremetimo strukturu, da sad recimo dupliramo sredstva za komunalni program i ako postoje potrebe, onda imamo problem u budžetskoj strukturi gde nemamo dovoljno prostora da smanjujemo rashode. Vidite, mi smo sve ove stvari koje zakonom nisu propisane da su obavezne, kao što su finansiranje udruženja, sporta, manifestacija, pa čak i neke stvari koje su i finansiranje medija, kao što ste vi u pitanju. Jednostavno, uvek će, ako se dođe da se radi komunalni program, pritisak tih rashoda će se odraziti i na vaše rashode, odnosno sredstva koja dobijate iz vašeg budžeta. I morate da znate da ako mi uspemo da identifikujemo pojedinačne prihode i da odredimo da svaki prihod za šta se troši, onda ćemo imati gornji limit za trošenje. I onda ćemo reći otvoreno ljudima, u redu, hoćemo da finansiramo, da nam dođe ovde da peva, evo, pevala je Dragana Mirković, doduše pevala je besplatno prošle godine, ali hoćemo neku veliku zvezdu, hoćemo da dođu turisti ovde, u redu. Moramo da podignemo naknadu za zauzeće javne površine, to mahom koju plaćaju ugostitelji, faktički za manifestacije, ugostitelji finansiraju svojim sredstvima manifestacije koje dolače ljude sa strane i koje im pune njihove kafiće i restorane. Ako hoćemo da dolačimo bolje zvezde, popularnije zvezde, da imamo, evo, ovaj dečji festival, fantastična stvar koja je organizovana, sportski dani koji su u sportskoj hali bili su fantastični takođe i niz drugih manifestacija koje se radi. Ukoliko hoćemo da imamo zvučne imena, moramo da ih platimo. Ukoliko hoćemo da ih platimo, moramo od nečega da uzmemo. Da li se slažete da podignemo naknadu da bi mogli da imamo takve imena koje će nam se kasnije vratiti kroz broj posetilaca ili nećete? Ukoliko hoćete da smanjimo, ne možete očekivati da ukoliko smanjimo neke naknade, ukoliko smanjimo neke poreze, da ćemo zadržati isti intenzitet komunalne izgradnje ili tražiti čak i veći. Znači, to je jednostavno povezano
i kada odredimo pravilnu strukturu u budžetu, kada pojedinačne prihode identifikujemo za pojedinačne rashode u budžetu i da građani znaju koliki je obim sredstava za one rashode koji su od interesa za njih, onda ćemo mi napraviti održivi sistem finansiranja i nećemo doći u situaciju da sada nismo ni krenuli komunalni program, a već smo 100 miliona potrošili za komunalni program iz prethodnih godina. Dobro, Bojane, priče nikad kraja. Da, imate sastanke, rekli ste mi to pre početka ovog snimanja. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i nadam se da ćemo se uskoro ponovo videti kako bismo nastavili. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, Bojan Kostić, većnik za finansije, bio gost našeg jutarnjeg programa. Ostanite i dalje, ubrzo nova priča, nova tema i novi gost.